Anneli je zamerila na koji način joj je dao prsten te u Beloj kući došlo do opšte pometnje. Sinoć u toku emisije gledanje snimaka voditeljka Ivana Šopić je sa učesnicima pogledala klipove ogovaranja, kleveti i podvola koje do sada nisu videli. Anneli Ahmić je ovom prilikom zamerila Marko Njuševiću Janjušu što joj nije udelio prsten na neki romantični način. On se opravdava time što ona nije mogla da odglumi, da već nije videla šta se sprema. Jeste, zamirila sam mu zato što nije ništa rekao, on je preturao po kesama i videla sam kutiju i ja otvorila i ne mogu da se setim da li sam videla da je prsten ili sam to pretpostavila. On je reagovao kao da i to i počeo je da psuje, ja sam pokušavala da prećutim, ali sam mu rekao to je prsten, gde je on ishitreno reagovao, rekla je Anneli. Tebi je zasmetilo što ti to nije onako romantično rekao, pitala je voditeljka. Da, on je rekao da je ovo znak pažnje, ja ne znam da li je njemu bilo nezgodno u toj situaciji, možda sam ga ja zbunila u tom momentu, rekla je Anneli. Janjuše, zašto nisi klekao, je li to bila prava veridba? Da sam klekao, ne bi me ni kran digao, da je bilo drugačije i da sam razmišljao, možda bih to radio na neki zanimljiviji način, ali eto, tad smo se pomirili i onda sam se iznervirao kad sam video da je to otkrila, ja bi se napravio budala, bar u tom trenutku, i onda sam ustao i rekao šta sam rekao, bio sam tad iznerviran. Nisam im ni rekao da li hoće da sude za mene. Ja ovo smatram znakom izvinjenja, ali smatram i na drugi način. Spontano se desilo, ja sam hteo da iznenadim, ali nju ništa ne može iznenaditi, rekao je Janjuš.